Informer, kad pomisliš da je pao tamo da je pao na dnu, uvijek me demantuje, padne još više. Naime, imač, glavna im je vest, tajkun sve nervozniji i opasniji, traži totalni haos u Srbiji, Džinil si napao Boška, kreteno opet smo ispali smešni, je naslov, lider Saveza za Srbiju pobesnio na šefa Dveri jer nije uspio da blokira ulaz u RTS i spreči predsjednika Vučića da utorak uveče gostuje u emisiju u Pitni. E sad, gledaj, to je onaj protest što je bio opozicije ispred RTS-a u utorak uveče, kad je gostovao Aleksandar Vučić u Upitniku i kad su došli pristalice Saveza za Srbiju, ali pristalice Aleksandra Vučića. Ti si bio tu? E, bio sam. Svi na kanalu Srbin Info mogu da imate uživo, smo prenosili preko skoro dva sata, sat i 40 i nešto minuta. Videlo je preko 50.000 ljudi taj snimak. Već? Da, videlo je već i mogu da pogledaju stvarno da 38.000 je videlo za tih sat i 40 i nešto minuta. Je videlo uživo prenosu. A u proseku negde oko 7 minuta je gledanje bilo, što je jako dobro. Jedan dole je napisao i komentar, ovo je zanimljivije nego reality na Pinku. Da. E, ali zašto? To je, ljudi, tipičan primer ovih... A neće, ajde da ne budem primetim kod njih, ali laži od ovih novina. Kažem, ljudi, možete da pogledate, a za ljude koji neće pogledati, čisto da... Ukratko, prepričam samo, znači, došli su pristalice opozicije, došli su pristalice vlasti su bili navijači, neki mislili smo da su navijači, na kraju se ispostavilo jer su nam čitaoci dojavili da je tu bio član, da su to Zemunci bili članovi SNS-a, rukovodstva SNS-a Zemuna, tamo ima veliki patriota Jeremić, ne znam mu ime, čovjek je bio u američkoj trenerci s crno-beloj trenerci crno-beloj boje sa američkom zastavom, on je jedan od vođe tih bio pristalica, ali bukvalno vođe, ali koordinisao rad pristalica SNS-a, znači čovjek nazovimo patriota koji vidim po njegovom radu, stvarno ima neke lepe stvari dešava, podržava kulturno-umetnički rad, društvo i tako dalje, to je za pohvalu, ali koji nema svest da je to trenerka kupatora, da je to trenerka države koja nam je oduzela Kosovo, koja nas sve bombardovala od 91. do 99. da se s njom diči, da ide na jednom političkom protestu, samo to govori o tome koliko je to u stvari idiotizam, ali idiotizam u grčkom onom smislu. Ne mislim ovo psihološkom što savremeno, nego u grčkom, ono je dios, čovjek koji nema osjećaj za bavljenje politikom i nema političku svest. I ne. Zašto vam govorim sve ovo? Znači, evo, ukratko, pristalice SNS-a skandiraju, otprilike ono, Boško, izdajnike, će Džile su lopovi, sve ostali, i psuju tako, pogledajte da ne bi ja bio primetan kod njih. Znači, ono su najgore psovke koje postoje u Arce. A koliko je bilo tih njihovih? A njihovih oko stotinak. Stotinak koji su bili raspoređeni isto oko RTS-a. Znači, bili su ljudi koji su, vidi se po izgledu, koji su spremni da se biju. Ali šta je to bilo zanimljivo? Znači, bili su pristalice opozicije, bio je jedan deo građanski, jedan deo bio je Dveri. Ove građanske, i kad je skandirao, bilo je najviše Vučiću lopova, ili Vučiću iz... Nije bilo psovanje, u tom smislu. Ovi su, dobro, osim psovanja, i oni su skandirali Vučiću, a su Srbina, ono klasu. Ali šta je tu u trenutku bilo? Da, i Boško, znači, sve vreme imati, ne da ga branim, na snimku je govorio, ljudi, budite pristojni, ne odgovarajte na provokacije, i stvarno nisu. A prolazi pored, znači, čovek od metar i nešto i ovaj mu psuje majku. Znači, stvarno mu sakačeš, ja prvi da je meni tako neko ne bi možda izdržao. Da ti tako neki picopevac što je od 20-25 godina, a prepoznam ga, on je u Šapcu taj viko se i drao na Džilasa, znači to su te one njihove pajseb ekipe i sve ostalo što bih rekao, ono najprimitivnije, e to su ljudi koji brane Vučića, znači psuju majku, znači čovjek pravo, možeš da se ne služiš, ali ne možeš da mu psuješ majku i na taj način da ga vređaš. Naravno, tu je policija i sve ostalo, ona stoji, ali nije delovala, ali tu stoji.
Čisto, i šta se dešava u jednom trenutku? Ja ne znam da li je ta omladina Dveri samo inicijativna, neko im rekao, ali pun pogodak su uradili, pokazali su zašto kako se u stvari protiv ovog režima treba boriti. Na ove njihova ta, bilo je znači prepucavanje, ono kao džilose lopove, a ovi tamo građanski deo, Vučić lopove, sve, počeli su da pevaju srpske patriotske pesme. Vidovdan, o Kosovu, čak i himnu su počeli tamo daleko. Znaš šta se desilo? Tajac, sa druge strane, nemaju odgovor. Ne znam šta, pogledat ću u snimku, viču ono, Đilase lopove, Boško, Izdeniće i tako dalje. I da, ne znam šta da kažu. Tajac, ne mogu da sad... A klinci pevaju pa rasturaju Vidovdan, na primjer. Pevaju, nema po, ovi vređuju, a te omladina Dveri peva, skandira, nema podele, nema podele, Kosovo je Srbija. I vidiš, čutne. I onda okreću se prema tom, ovim svojim vođama, ovi, kao čekaj, šta sad? I vidiš da oni nemaju rešenja u svojoj glavi osim vređenja. Pošto, umjesto da oni nešto patriotsko skandiraju, sad ti očekuješ, ovi su nešto patriotsko, ajde i ti patriotsko. Ne moraš da ih pratiš. Ne, nema. Petroviću, nema. Znači, oni su mogli samo da vređaju i najviše im je bilo patriotsko, ako je to patriotizam, Vučić, Acu Srbine. Preko toga nisu umeli da kažu nešto. I najbolji trenutak bilo imati na snimku u sati 15 minuta, sati 20, u jednom trenutku isto kad je tako bilo, klinci su počeli, misle omladine Dvere počele da viče Kosovo je srce Srbije. I onda su i ove predstavnice SNS-a počeli da... Znači, nisu mogli, a nisu mogli da izraži, ne možeš, razumiš. Da li imaš uvida, pošto je prošlo, da je neko od vladajućih medija nešto... Ne, koliko je to bezobrazluk? Ajde ovi, i sad, ajde informaj pa ću ti reći za RTS. Ovdje piše da je Đilas posle toga napao Boška i kao, zašto je dozvolio da Vučić uđe i sve ostalo. U smislu, ja tražim sad izvod da vidim, može i jest, ono, otkuza. Anonimni izvod iz poverljivih izvora govore. Drugim rečima, lažu, narode, lažu. Đilas to nije rekao. Niti je postojalo tako, niti oni razgovaraju među sebe kao što razgovara Vučić sa svojim saradnicima. A to kako Vučić razgovara sa saradnicima mogu da potvrdi pred svakim, zato što su mi radikali naprednjaci govorili, koji lično poznaju Vučića i koji govore kako se ponaša s njima na najprimitivniji način i prema njima se odnosi kao sa najgorem, ono što ne bi ja ni sa neprijateljem tako pričao, on zna neka kad se naljuti sa svojim saradnicima. To je jezik vaš, mislim, ne informira i ovo, a nije jezik ove suprotne strane, ipak se drugačije. To me raduje, jer nama je potrebna demokratska kultura, jedna u javnosti. I znaš, nije to taj jezik, možda je bio ljudi, ne znam, ja ne ulazim u to, otkud znam, u četiri oka što razgovara, ali nije način takav, ne razgovaraju na takav način kakav informer govori, jer on govori iz svog iskustva. E, ali najgore od svega je izvještavanje RTS-a. Jer RTS izvestio kako su eto bile pristalici i opozicije i SNS, odnosno Aleksandra Vučića, i da su pristalice SNS vikale, govorile patriotske pesme, pevali. Nisu pevali patriotske pesme. Nijenu patriotsku pesmu, pogledajte ljudi, nisu pevali. To je laž nad lažima. To su radili samo pristalice Dveri. I s time ću da zaključim zašto su pokazali. Jer svaki put kad bi ove građanske pristalice počele da pričaju, napadali Vučića, ala pljački, lop, povolku i sve ostalo, ovi su im isto vremeno vraćali žuta bandu i na taj način. Drugim rečima, ne možeš protiv režima sa tom pričom, pljačku i sve, jer uvek može da vrate, a šta su radili žuti. I to ni jedino može na dva načina, patriotizmom, i što naš snimatelj kaže, brez čoveče, što kršiš ustav? I to mu 1000 puta ponavljati. Što kršiš ustav kao predsjednik države? To su dva načina po meni kako treba razgovarati opozicija sa režimom. A čekaj, nešto informer, naravno, mogu da mislim što... Ne, informer, njihove su otprilike kao, eto, Đile,
kreteno, opet si ispao smešan. Zašto? Da, kao fora, zašto, kako je ušao Vučić? Sad postoji više tu teorije. Ja mislim, imate čak i video, tu je bila moja rasprava sa Borkom Stefanovićem. Mislim, rasprava, razgovor. A imao si emisiju sa... A ne, nego sam na licu mesta, kako sam... Mesta, da. I sa Boškom smo pričali ono kao kako je ušao. Pričali su oni sa drugima, priča se ono kako je ušao Vučić. Ja smatram da je ušao samo... Onda je došao do crkve Svetog Marka i onda je onom uskom stazicom, pored Taša što ima, da je tu prošao i ušao Brdarevo, ušao na vrata Brdarevo. Zašto? Jel imate na snimku, oni nam nisu dali da dođemo do te stazice, mislim nisu dali opoziciji, nama novinarima, da snima, tu su presekli nas, baš ispred te stazice koja spaja crkvu Svetog Marka i RTS i dole u Brdarevo. I oni tavan to mogu da prođu, jel taj deo je bio nezaštićen. Mislim, nezaštićen. Sad ja pričam kao da sam pozicija ljudi, nisam medij. Nije bio medijski bio pokriven. Inače, ovaj put smo radili supe, ja i moj kamerman Gradimir Potić, mislim, on je sad video sekciju radi za Srbin Info i uređuje. On je bio, ja sam uživo snimao, a on je delove snimao sa strane. Tako da smo pokrili jednu i drugu stranu RTS-i. Možete ceo događaj da vidite i uživo i kasnije ovaj montirani deo. Kraći, da vidite o čemu se radi. Ne verujte ljudi, evo, mi ćemo uvek gledati Srbin Info takvih događaja uživo, što možemo da snimimo, da snimimo. Pokušavamo da nađemo pare, neke financije, da odemo i 15. u Boru, da snimimo ovaj protest. Ako neko može da nam pomogne, hvala nam. Treba nam za prevoz do tamo, ipak i malo dalje. Bilo bi dobro i taj protest protiv zagađivanja Bora, jer ono što se radi u Boru, to je katastrofa. Tamo udišu ljudi teške metale koje nikad ne možeš da izbaciš iz pluća. Znači, truju, uništavaju narod i sve ostalo, jer Kinezi samo hoće za 20 godina da izvuku što više mogu resursa. Sve u svemu, kažem, ljudi, ne verujte ovakvim lažima, evo, ja sam dokad smo pogledali. I volio bi jednu emisiju sa Vučićevićem, baš zbog takvih stvari mogu da se uvek u oči da ga pogledam i da kažem da je najveća lažovčina, da takve... I da jednog dana stvarno treba da odgovara pred zakonom, jel ovo... E, ovo je nešto, evo, ovo je širenje panike, širenje deoba i posticanje na građanski rat. Ovako pisanje. Ili imaš ti nešto u politici zanimljivo da se vidio? Pa, ima interesantan tekst u politici na strani 3. Ruski špijun, ovo špijun pod navodnicima, se vratio u Sofiju. Ako je ukratko... Vrlo interesantna situacija. Bugarska jeste članica Evropske unije i NATO-a. Sa druge strane, ona održava dobre odnose sa Rusijom, koji su izuzetno razvijeni. Verovatno si to primetio ako se boravio tamo, da Bugari dosta polažu na odnose sa Rusijom. To je prosto jedan opšte nacionalni konsenzus. Mada nešto levica više od desnice, pa čak ako hoćemo i u Prvom svetskom ratu, i u Drugom svjetskom ratu, kad je Bugarska bila na strani Nemačke, ona nije objavila rat SSR-u, odnosno Rusiji. To je vrlo interesantno. Do te mere neverovatan podatak. Ja kad sam pisao u svoje radove o odnosima Kraljevine Jugoslavije i SSR-a, da sam našao taj podatak u periodu 1941. i nadalje, da su zaista bili prisutni bugarski diplomati paralelno sa diplomatama Kraljevine Jugoslavije, već kako je to išlo posle neki u ime NOB-a i tako dalje. To je zaista jedan fakat. Dakle, Bugari veoma dobro znaju, najzad kad su se Crvena armija približila, da sad ne ide u neke istorijske digresije, ali zaista je tako da je Bugari... A to je slovenski pravoslavni narod. Jeste. E sada, desio su se neobične stvari i sad ovde dolaze do izražaja dobro razumevanje situacije. Dakle, s jedne strane, pada u javnost da je na neki način proglašen persona non grata zbog špijunaže ruski diplomata Nikolaj Malinov. A da u isto vreme, što bi možda nekome promaklo, ali ja mislim da je suština, da je u isto vreme Bugarska pustila, a meni možda to izgleda značajnije od ovoga, da je pustila preko njene teritorije da se sistem S-4 dopremi na zajedničku vojnu vežbu u Srbiju, što je, citiram, prvi takav izlazak ovog ruskog sistema iz zemlje otkako postoji.
I da je vidiš, sad, bugarski premijer je već danima izložen ozbiljnim kritikama zbog izdavanja te dozvole. A od strane koga kritika? Kao od strane dela javnog mnjenja. Da se možda misliš ko čini to javno mnjenje i tako dalje, neki listovi i to. Međutim, kako ti ovo izgleda? Bugarska pušta S-400 u Srbiju, sigurno na zahtev Rusije, a sa druge strane, na jednom se otkriva TZV špijun i da je učinjen kao personalnog rata. Meni više liči, a sad gledam značaj, da je ovo sa TZV špijunom, dakle, ali taj diplomata se vratio u Sofiju, da se tamo izvrši neki uviđaj ili nešto, ali kad je došao u Moskvu na vikend, na dopust, dobio od Putina orden. E sada, meni ovo izgleda da je Bugarska zapravo uradila jednu značajnu stvar za Rusiju, a onda je pokrila nekom špijunskom aferu. Meni tako više izgleda. Nego što mi izgleda, mislim da je ovo prvo, ne znam kako tebi izgleda. Znaš šta, bugarsko javno mnjenje je većinski rusofilska. Tačno, tačno, to znam kad sam bio tamo dva puta. Drugo, ja sam doživio u Sofiji da je šef obezbeđenja policijskog, meni i Damjanu Kneževiću i još pa predstavljice njegove organizacije Nema predaje Kosova i Metohije, da nam je čovek jasno rekao da Bugari se kaju kao narod sad većinski što su ušli u Evropsku uniju i u NATO. Da su doživjeli ne samo ogromnu seobu naroda, što bi ja rekao, da odlazak mladih u Evropsku uniju, nego su doživjeli da im je uništena poljoprivreda, da oni dolaze, ne znam da li znaš, masovno dolaze u Pirot, u Niš i u srpske gradove da kupuju hranu. Nam je bukvalno pričao, kaže, više nemaš ti bugarskog seljaka da kupiš paradajz koji miriš. A to je ranije bilo pojam? A došlo je, zato je Lidl opasno. Nije nama pričao, tada je tamo nije treba, to je bilo pre dve godine, godinu dana. Ne, prošle godine. Kaže, pre nego kad je došao Lidl, najjeftinije, super, dve, tri godine, dok nisu pozatvarili sve bugarske supermarkete. Čim su pozatvarili, digli cene isto kao i pre, s tim što bugarsko selo totalno uništilo. I ovako je pre bilo, oni su imali ipak taj sovjetski model, znaš i sam do kraja izveden, tako da je polo bugarsko selo i delamično već bilo uništilo. Ali kaže, sad nemaš da kupiš pile koje miriše na prirodu, što bi rekli, da ima ukus, kaže, sve je to plastika. Oni kupuju hranu, dođe, on priča, kaže, sa kolegama, prave, svake nedelje neko, kaže, ode, i onda za njih troje, četvora, za tri, četiri porodice, jedan uzme, natrpa u kolima i kupuje, i na smenama, baš nam je pričao, ima i to smo okačali na Srbin Info, ali sam ja to tonski zapis na Kvarno snimao ga. Sve u svemu, kad imaš tako javno mnenje i tako nezadovoljstvo naroda sa Evropskom unijom, pa normalno je da gledaš da se, i sad imamo ovaj turski tok, gde su se prešli ono što se kaže... Slažem se. Ne znam, to je njihov gaf veka, što se kaže, umesto da budu primarni i glavni igrači za ruski gas u ovom delu Evrope i da uzimaju kajmak, oni sad su drugorazredni od Turaka uzimaju... Da, to je zaista... I to je ogromno nezadovoljstvo, to sam ja čuo od naših Nišlija, su mi pričali koji su bili u Bugarskoj, da ljudi su stvarno besni na tu vladu. I samo u kontekstu toga ja pretpostavljam da premijer ruski, to je sad, to je slično kao sa Vučićem. Vučić, teo nekto, ako hoće ovu politiku koju vodi sad u stvari prozapadnu, Janu Brnabić na vlade, on mora da bude u javnosti izrazit rusofil. Tako i taj premijer, bez obzira, ja nemam, možda je čovjek i stvarno rusofil i ovako, ne poznaje toliko bugarsku cijelu. Da. Ali čak i da nije, on mora da vodi sad rusofilsku politiku. I hvala Bogu, ja se nadam da će, ako ništa drugo, u narednom periodu biti najnormalnije na Balkanu, da imaš, da vodiš politiku dobrosusjedskih odnosa sa Rusijom i da okrenuto su ka Rusiji u spoljnoj politici. To samo znači afirmaciju svoje nezavisnosti, jer Rusija nikad nije urušavala nezavisnost balkanske države, za razliku od Zapada. Tako da u tom kontekstu vidim celu priču sa S-400. Naravno, ja pozdravim to što su naše pozvale S-400.
većito kritikujem ovu vlast, ali za neke pozitivne stvari da, to... Izgleda da, ne znam kako su tvoja saznanja, ali po tom pitanju izgleda da se pojačava saradnja režima sa Rusijom. To su neke naznake koje imam, ali ja ne znam kako tebi izgleda. A po izgledu ono što je pričao mnogo da je stvarno i da je neka tu podela interesnih sfera. Mnogo je kod mene pre par meseci pisao. Aj ti bolje ovo poznaš situaciju. A vidi, pa možeš, evo, ako mogu, da, ako, Rusiji... Samo da završim za noga, a onda ti... Samo izvoli, samo izvoli. Čisto da posetim gledalce pre par meseci, možda pola godine, mnogo. Inače, uskoro će opet da gostuje. Je pričao kod mene u emisiji da je neka vrsta podela interesnih sfera. Palade je Balkan dogovoreno, u stvari Putin, Trump, da Balkan ove pravoslavne zemlje ne padnu pod ruskim uticajima, ali da se dozvoli da ruski uticaj bude isto koliko i uticaj zapada, da se ne smatra kao neprijateljskim. Da. Ruska interesna sfera na Balkanu da se ne smatra kao neprijateljskom interesnom sferom prema zapadu, da je tu najveći protivnik duboka država na zapadu, a da u stvari i Trump i neki i krugovi ovi koji su nama nacionalni, patriotski u Evropi, kao Salvini u Italiji, Orban u Mađarskoj, nemaju ništa protiv, naprotiv, oni žele Rusiju u ovom delu. Ako je to stvarno tako, a kako idu stvari, po izgledu jeste, onda su to nagovešće jednog dobrog vremena za srpsku nezavisnost. Ali mi moramo onda da imamo vlast koja će ići u korak sa takvim događajima. Da, interesantno, ima još dva teksta vezana za Rusiju, da ih spomenemo. Jedan je u ovoj politici, o njemu kratko, na strani 2, Rusija sprema zamenu za Wikipediju i to je nastavak sa prve stranice. Dakle, već na prvoj stranici je tekst i nastavlja se na drugoj, Rusija sprema zamenu za Wikipediju. Izdavač uverava da će enciklopedija biti bez ideološke i političke pozadine, a za prevod su zainteresovane sve zemlje BRICS-a, Iran, Kuba i još neke. Pazi, a to su dosta velike zemlje, zemlje BRICS-a, za početak, Iran, dobro, Kuba. Tako da, ja ovde u ovome vidim, izvini, značajan korak ka multipolarizmu. Dakle, naravno, profesionalac, jer pazi, ako ti imaš svoju Wikipediju, složit će se da je to već jedan... A tržišno, ajde i to, ja tržišno, bo Wikipedija nije idealna. Ona je, može biti korisna, ali dosta ti sam znaš da ima tu i dosta ideoloških tekstova koji nisu baš naučni, a ljudi to uzimaju zdravo za gotovo. Nego šta govori tvoj poznanik Trifunović? Pa da, evo, slučajno i ti si okrenuo stranicu, ja zna se da želim da održavam dobre međukolegijalne odnose i ja sam sa Darkom bio u 5 duel emisija i mi smo, moram da ti kažem, zadržali i prvi radni dan sam imao zajedno sa njim još pre 2002. godine i tako te prve emocije i mi inače poštujemo međukolegijalne odnose. To ti kažem, verovatno je tako i u nekim drugim oblastima iz više razloga. I imali smo i 5 tih duela, ovaj je bio žestok i ja sam se njemu suprotstavio na ovu tvrdnju koja je suština teksta u Informeru. Darko je tu rekao u emisiji sa mnom, ponovio nešto što inače tvrdi, da je navodno OVK osnovala Rusija i to čak sam Putin. E sad, Informer povodom toga donosi na dve strane tekst, ima slika Darka, ima slika Putina, ima slika ovih iz OVK zločinaca, ima naslov, eto, takav kakav jeste. Kaže, nastavlja se preljeva antiruska kampanja, ovo je zreo za ludnicu, optužio Putina da je osnovao OVK i onda sad ovde imaju izjave nekih stručnjaka. Interesantna je, recimo, izjava Aleksandra Pavića da je OVK stvorena 4 godine pre nego što, da je Putin nije više radio u službama, 4 godine pre nego što je osnovana OVK, tako da je to čak i tehnički nemoguće, pored toga što je, kaže, evo šta kaže Pavić, ajde. Kada neko iznosi tako ozbiljnu optužbu na račun predsednika najmoćnije nuklearne sile na svetu, a uz to još i našeg saveznika, morao bi zato da iznese ozbiljne dokaze. U ovom slučaju nikakvi dokazi nisu ponuđeni, tako da je optužba neozbiljna. S druge strane, ako poseduje dokumente, moraće da ih pokaže, inače ovo samo tvrdnja bez pokrića, zaključuje Pavić. Dakle, ovde ima i izjava Mišela Zubenice, ja sam bio sa njim u jednom duelu i on zaista važi za prozapadno orijentisano, uglavnom pro EU. Međutim, vidite šta je on izjavio po ovom slučaju.
OVK je vojna organizacija političkog pokreta Albanaca na Kosovu u kojoj su želeli nezavisnost od Srbije. Za to su pre svega dobili podršku zapadnih sila. Dakle, tu sad ima i neki drugi, ima i ovaj Stamenkovski iz Zavetnika i tako dalje, koji manje ili više intenzivno tvrde da je to neargumentovano, a inače u tekstu nije dat razgovor sa Darkom, iako je stavljena njegova slika, već je dat stenogram dela njegovih izjava sa TV Happy, gde je izneo ovo. To ja mogu da pročitam Darkovu pa da završim, da budem objektivni. Ja. Već sam rekao da imam korektan odnos sa njim i da smo jako pet puta, jako sam izjazio javno nezaslaganje, čak sam rekao da je to neozbiljna tvrdnja, ali pošto smo mi ipak ozbiljna ovde ekipa koja ne bi trebala. Znaš da sam imao medijski trening? Prvi put u životu imali smo dva dana medijsku obuku, a o tome mogu o tom potom, koje je jako zanimljivo. Ne, mene zanima, recimo. Video sam mnoge stvari da radim, da bi mogle bolje da se rade i drugčije. A gde si imao medijsku? Imao sam u institutu. Imali smo svi medijsku obuku po grupama, to je jako zanimljivo, znači imaš predavanja dva dana i onda... Izvini, ne, zašto je to zanimljivo? Ja mislim da trebaju naučnici da znaju, ne samo da napišu naučni delo, nego kako da ga interpretiraju u javnosti, da bi javnost shvatila značaj nauke u... Ovo je univerzalni nastup, znači nije vezan, znači ti se... A dobro, ali... Da, znači čisto. Ti i za to, i za, naročito za televiziju. Znači, dosta stvari sam saznao, imali smo, što je jako zanimljivo, snimanje, i onda sad imaš 3 minuta da pričaš nešto i onda pogledaš svoj nas, svi pogledaju, svi daju primedbe, kao na nekoj utakmici kad se analiziraju, daju ti sugestije, primedbe, e onda ti stručnjaci daju svoje mišljenje, njih troje. E, a sutradan smo imali intervju, znači ti sad imaš teži nastup, sad si imao 3 minuta, sad imaš 3 minuta, ali imaš podpitanja koja te bacakaju levo desno. Da, da, shvatim. I ja mislim to izuzetno koristim. Ja sam sagledao neke svoje, rekli su, ne znam, da sam neverovatno talentovan, da imam, da sam nabijen, da sam samouveren i da to, ali su mi skrenuli pažnju najviše da budem kraći. Da budem kraći i da ne idem u preambiciono, sad ću sve, polako, taktički, znaš. Drugo, naučili su nas. Već juče, kad je bilo jedno predavanje, sad ne mogu se da otkrijem, jedan čovek, ugledan naučni radnik koji je isto imao neku ulogu i u politici i on imao svoje izlaganje. Ja sam, posmatrajući to izlaganje, naravno mi smo postavili pitanje, debatovo, neko ostane interna tajna na koja temu bilo, naravno, ovo sam spomenuo čisto, mislim... Ne, ne, jako je mene zanimljivo. I ja sam primetio kod njega, neverovatno, znači čovek je iz vlade, iz samog vrha, moram da kažem, za desetku, kako igra tehnike. Recimo, tehnika premošćavanje. Dobiješ pitanje koje je neugodno. Načelno, ajde, briselski sporazum, recimo, ti si vlada sad. I ti onda automatski odigraš premošćavanje. Sad ne izbjegneš pitanje. Kažeš nešto za njega i nađeš nešto zbog čega misliš da je to ipak dobro, a priznaš da je loš. Recimo, kažeš nešto. A evo, činjenica da Albanci stalno insistiraju, odnosno izbegavaju da sprovedu, ne znam, zajednicu srpskih opština, govori da tu ima stvari koje njima ne odgovaraju i tako dalje i tako dalje. Naravno, jedno je kada ti sam nastupaš, to je kod nas u medijima, a drugo je da ti si sad čuo, a ja nije u redu da prenosim i tako dalje. Da, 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 dobro ti dao pitanje i da kažeš, je, sad pa recimo, moj vas, zajednica srpskih opština, da, recimo, da, ja sad govorim kao u trećem licu, to naravno govorim imaginarno, ne znam, znači, prosto mislim, postoje neki kodeksi, ali naravno da je to jedan univerzalni trening. Kaže, izvinite, zajednica srpskih opština je u okviru evropske lokalne prava, lokalne samouprave koja je prihvatila Kosovo, dakle, da su oni nešto dali, na šta su već obavezni svojim statutom ili TZV ustavom, kvazi države, gde se daju manjinska prava po evropskoj povelji po tom pitanju. Dakle, oni ti nešto daju, na šta su već obavezni. Znači, ti si žedan i tražiš vode, a oni iz cedaljke koja pušta vodu jer nemaju drugu, već curi voda, kaže, evo ti ovo što već curi. A ti kaže, daj mi nešto, mi sipaj za mene, a ne ono što već inače curi. Tako da, ono što je nama problem da bi se sprečilo je te manipulacije. Te manipulacije teško mogu da vide i profesionalci, a kamo li obični građani koji okreću kanale, ne znam, gledaju dve, tri stvari. I mi ovde imamo suštinski problem sa medijima. Kada bi moglo da se čuje i druga stručna strana. Evo, ja sam sad došao,
pre dva minuta, mi smo imali ogromnu buku, jer neki narod protestuje na trgu Nikole Pašića. Nezavisni sindikati. Ali to su sindikati. E, i sad, naravno, ovaj, da sam tu prišao, da sam video zastave, plave, bijele i tako dalje, ali dakle, potrebna je kompletna informacija. Kompletna informacija. Problem sa našim medijima što oni daju delimične informacije. Evo, naveo si jedan divan primer za taj stresni događaj ispred RTS-a koji je nekorektno prenesen, da ne govorimo o ovoj formuli. Međutim, u ovom slučaju, ako isključimo naslov, jeli, koji je krajnje nekorektan prema Darku, mislim da je uvredljiv i da nije realan, to je moje osnovno mišljenje kao profesionalca. Naravno, nisam uzeo u obzir da je Informer jedan tabloid na kvadrat. Oni su ispoštovali nešto jer su preneli sve što je Darko rekao bitno po ovom pitanju. Pa često to pročitam. Kaže, i čak su osenčili žutim. Da, to je izgleda običaj kod njih. Kaže, Trifunović je gostujući jutarnjem programu TV Happy rekao da je ova zločinačka organizacija, mislim OVK, osnovana sredinom 80. godina prošlog veka i da je ključni čovek u njenom stvaranju bio Putin, u to vreme prvi čovek sovjetske obaveštajne službe u Berlinu. I sada čujemo njegovu izjavu kako izgleda. Kaže, prema njegovim rečima, Albanija i istočna Nemačka 80. godina 20. veka bile su pod punom kontrolom sovjetskih službi koje su i osnovale OVK. OVK je osnovana 80. godina pod nazivom Staljinističko-Lenjinistički pokret Albanaca za odvajanje od Jugoslavije. Ova organizacija napravljena je od strane Štazija, tajne službe istočne Nemačke i albanske tajne službe Sigurimi. U to vreme Albanija i istočna Nemačka bile su pod kontrolom sovjetske službi. Čovjek koji je bio ključan u stvaranju šiptarske terorističke organizacije bio lično Putin. On je u to vreme vrbovao i Angelu Merkel da radi za Moskvu. Sve ovo ne govorim ja, već stoji u dokumentima Savezne službe državne bezbednosti Jugoslavije, tvrdi Trifunović, koji zanemaruje činjenicu da je OVK po svim relevantnim, sad čitam Informer, relevantnim izvorima osnovana tek 1993. godine, a da je Putin bio agent KGB u istočnoj Nemačkoj od 1995. do 1989. Dakle, ovde se navodi taj podatak o 4 godine razmaka kao nešto ne. Što... Komentarišeći ove navode, bezbedonosni stručak Milan Petrić ističe da je Trifunovića teorija bušena sa više strana. Ova tvrdnja o Putinu uopšte ne pije vodu, jer on u to vreme nije imao ovlašćenja za takve krupne međunarodne programe. Uostalom, da je to istina, Rusija bi valjda i danas rukovodila terorističkom OVK. To znači da do rata na Balkanu ne bi ni došlo, jer Rusija ne bi huškala jednog saveznika na drugog. Sumnjam da je i ova tvrdnja deo antiruske propagande. Ona se uklapa u sve učestalije teorije da je Rusija kriva za sve krize čiji su pravi autori NATO, Pakt i EU, naglašava Petrić. Mislim da se slažeš da ne čitam dalje što je rekao Koski. Mislim da smo ispoštovali formu, ja sam ispoštovao isto kolegu, pročitao sam, citirao sam što je on izjavio, ovi par ozbiljnih, a nisam teo da čitam sad što kaže Stavljiv. Ne, ali znaš i sam da Albanija nije bila pod kontrolom tada Sovjetski savez, da je imala ono, bila bliska i sa Kinom, pa posle imala svoju priču, da su se oni odcepili od Rusa, isto zato što su smatrali da su previše otišli. E, ja mogu da pročitam sa naslovne strane jednu vest, samo da vidimo i da završimo s Informerom, da. U kom je Informer stil. Kaže Sandra Afrika, kaže, snimam se gola, ali sve svoje porno fotke sam obrisala. I evo fotografija. Mislim, ovo sam prosto, da vidimo ne, u kom je fazonu Informer. U jednom veselom fazonu, ali redovno lideri i pazi, nešto što je teško poverovati, Đilas napao Boška. A to je ovo što sam ti ja rekao. Da, to je vrlo, ovo što sam ti pričao. Da. Nego, ajde ovo sve pa da završimo samo priču sa Rusima. Pa onda bi mogli i opozicije. Ja sam završio, ovo je moj ruski blok. Ne, nego zato što ima zanimljivu i novosti imaju vezano. Ti izvoli, evo, sad ti boli. To je ovo, nabavka vojne opreme nije jedini razlog za preteće poruke koje stižu iz Vašingtona. To je ova priča duboke države. Kako duboka država minira mogući dogovor Putina i Trumpa vezano. Putina i zvanične američke administracije i ruske administracije vezano sa Srbijom. A to je ovo što je pojavljuju se u javnosti, odnosno da će biti, da će funkcionar State Departmenta Tomas Zarzecki, što govori da je Poljak, a Poljaci znamo da su State Departmentu skoro u 100%
predstavnici duboke države. To su oni delovi rusofopskog dela američke administracije. Rukovodilac radne grupe 231 koja je zadužena za primjenu embarga prema ruskom bezbedonosnom sektoru i onima koji s njima sarađuju, treba da dođe u Beograd i da pošalje poruku vezano da mi nemamo pravo da uzimamo Srbija oružje, u smislu Rusa nemamo pravo. A ovo za sankcije? Da, ili ćemo dobiti sankcije. Da ja, Aleksandar Radić, čovjek koji za NATO, objašnjava mi da to nisu klasične sankcije, nego personalne, pogađaju, na primjer, mogu ministra Vulina i tako dalje, a da nije prema državi. Ne znam, nego govorimo o toj prvo o toj dubokoj državi, koliko ona nije slaba i dan danas je jaka, to je ovaj Matthew Palmer, što dolazi, što imamo, da je, Trump šalje svog izaslanika za Balkan, šalje i State Department. Koliko je američka država trenutno u šizofrenoj nekoj poziciji, da imamo paralelne dve vlasti koje deluju i pokušavaju na sve načine... Sad, registrovao si razlike između SNS-a i SPS-a? A ne, nego govorimo o američkoj spoljnoj politici. A o američkoj, da, State Department, da, duboka država i ovo. I ona kako deluje i da ljudi moraju da imaju te uvek kada govorimo su o Americi, utjecaju Amerike na Balkan i na Srbiju, da uvek imaju u vidu na, to, na taj dvostok i kolosek, da imamo da Amerika sad u dva pravca deluje, duboka država i Donald Trump i da nije više to monotalna i jednosmjerna politika spoljna. Ista tema, evo, samo ću pročitati naslov, Ivica Dačić za Politiku, nema razloga da SAD uvedu sankcije Srbije, u nastavku se navodi, interesantan, to je na prvoj strani, na strani 5 nastavak, kaže, direktor u State Departmentu u koji dolazi u Beograd već je obišao 60-ak država, a obavit će i razgovore. Dakle, Dačić pokušava sad diplomatijom da ukaže da se, da se ne uvode sankcije Srbiji, između ostalog i zbog raketnih sistema, koji se uzimaju od Rusije i koji valjda nisu po standardima kako oni, pa mislim, pazi, to je baš mešanje unutrašnje naše. A ne, ali to je politika spoljne države, nego ajde da otvorimo novu temu, evo sledeće nedelje nova runda razgovora o izbornim uslovima uz posredovanje Evropskog parlamenta, predlažu se odvojeni sastanci sa strankama vlasti i opozicije, piše Novosti, odnosno da je kao Evropska unija hoće da prvo razgovara odvojeno sa režimskim strankama, pa sa strankama Saveza za Srbiju, a onda eventualno da organizuje razgovore opozicije i vlasti vezano sa izborima. Šta meni ti i učestvovalo bi Tanja Fajon kao predstavnik Evropskog parlamenta ovde i... A gde će biti održan taj razgovor? A to treba da budu razgovori, ovi pojedinačni sa opozicijom i vlastima ne navodi se gde, ali bi trebalo u okviru posle Skupštine Srbije da bude to organizovan direktni pregovor. Nego, šta mi se ovde ne sviđa? Ne sviđa mi se da opet moraju stranci da uređuju odnose između nas. Ja uopšte nemam, čak kao i rusofil, ne vidim zašto bi i Rusija se tu mešala. Smatram da ćemo mi biti najzaslobodniji, normalna jedna država, tek onda kad opozicija i režim, bez obzira ko bio na vlasti, sednu i sami oko ovakvih stvari dogovaraju. Odnosno, tome kako ćemo da živimo, na koji način će da se organizuje naš politički život ili politički sistem, trebaju da raspravljaju, razgovaraju i odlučuju sami akteri, mi sami Srbi, bez stranaca. I nikad, i to što ovi dolaze, čak i da se nešto dogovore, ne vidim ništa dobro u tome. Nikad, po meni, nikad, i ponovit ću opet, nikad neće biti dobro za Srbiju kad se stranac umeša u našim dogovorima i razgovorima. Apsolutno se slaže sa time, to mislim analogno na onih pregovora koji su bili i na FPN, da je bio i Soros. Da, ovo je nastavak toga, ali je sad prebačeno od Soroša jer shvatili su da ne mogu preko nove organizacije i sad direktno, ali direktno se Evropski parlament EU, drugim rečima EU, meša i direktno ona hoće da modelira
razgovora između režima i pozicije. Ali to govori i samo jednu rečenicu, izvini. Zaključaš koliko je poguban režim SNS, koliko nas je on podelio. O tome govori da je predsjednik države umjesto da nas ujedinjuje na neki način, da pod njegovim okriljem se takvi razgovori vode, on nas razjedinjuje i uvlači stranca sa svojim stavom. Svakako. Ima jedan mali članak u Politici na strani 14, koji je za sve Beograđane veoma interesantan. Evo, hladna voda i smeće povećavaju račune Infostana. Dakle, odluku je odobrio Goran Vesić, zamjenik gradonačelnika, i ona je objavljena u službenom listu grada Beograda 25. septembra. Po tom rešenju, kako navodi Politika, doći će do poskupljenja stavke hladna voda, bez obzira na količinu utrošene vode. Dakle, doći će do linearne isplate za svaki mjesec po 131 dinar. Ona ne izgleda pojedinačno velika, ali se zajedno to povećava. Ali drugo što bitno povećava, odlaganje otpada za domaćinstva. Tako je do sada po metru kvadratnom bilo oko 5 dinara, a sada, znači 5,1, a sad je 5,64. To je otprilike povećanje nešto više od 10% u ovoj stavci. Znači, ako znamo da je, recimo, Infostan, ne znam koliko je, oko 2.500, sada će on samo na osnovu i povećanja da se poveća, pa, bog me, za nekih, pa možda 5-6-7%, otprilike te sume, ali eto. I kad smo kod tih ekonomskih tema, pogledajte na Srbin Info, imate, juče smo izbacili ekskluzivni video intervju radnici PKB-a koji su protestuju, kao mali akcionari, protestuju zato što zemljište PKB-a se prodaje, njima se ni dinar ne daje, ali najbolje od svega zato što su oni uknjiženi da je to njihovo. Znači, država što priznaje da je njihovo prodaje u ime njih i ne daje im ni dinar. I oni su imali zakazan sastanak sa šefom kabineta Aleksandra Vučića, Ivicom Kojić, koji je bio šef kabineta, inače, kako da ne, i Mlađana Dinkića. I nešto im je rekao. Da? Kaže, kad bi u vašu korist rešili ovaj slučaj, to bi bio vrh ledenog brega. Kaže, morali bi još 500 preduzeća da tako rešavamo da malim akcionarima vratimo pare. Drugim rečima, nećeš da primenjuješ, a on je pravnik, nećeš da primenjuješ zakon države Srbije. Zašto? Da ne bi tajkunima podigao pritisak. Ili tajkunima ne bi uzeo one pare koji su uzeli van zakonski. A znaš što je tu najbolje? Da sami penzioneri koji kažu da su većinski glasali za SNS, sad se bune. I da su, pazi, oni su tada jako hrabro izjavio šefu tom kabineta Aleksandra Vučića, rekao, kaže, kada je počeo da govori, pa taj vaš problem je od vremena Borisa Tadića, što se tada niste žalili, na što su mu odgovorili? Nije Tadić nama prodao Arapijama PKB, nego je Vučić prodao. I Vučić je uzao pare. Znači, ljudi već imaju svest o tome kad ih udareš po džepu, a ceo intervju neka pogledaju, izjavu pogledaju, jako je zanimljivo. Ali zašto je? Da pričaju ljudi kako su svesni. Kažu penzioner, dao nam Vučić 5.000, uzeo nam je 5.000 dinara, uzeo nam je 1.000 evra. Kaže, dao nam je kao povećanje od 1%, a podigao nam je cene komunalije i sve ostalo. Kaže, nije nama on, da, on je nama uzeo. Što je jako dobro da takvi ljudi već su svesni odakle dolazi pljačkanje njihovih zarade i sve ostalo. I dešava se jedna stvar što možda će da sluši Vučića, a to je sam Vučić. Odnosno, njegova težnja da sve sam rešava. To i ti penzioneri kažu, nije tačno da ne može, rešio je problem taksista, rešio je problem što je carac, sve sam može. Počinju, evo sad su tu veterani koji štrajkuju skoro mjesec dana i više, tu su ovi radnici PKB-a. Kako je krenulo, ima ljudi, pošto su shvatili da samo Vučić u Srbiji može nešto da reši. Svi će krenuti ka predsjedništvu Srbije da traže svoje pravo i pravdu. Da, i u onom trenutku neće više moći da radi, bit će blokirani. Jer zamisli ako stvarno dođu 100 njih sa zahtevima. Ja da sam na čelu opozicije, mislim da sam opozicija, rekao bi svima, Vučić jedini može da reši, idi tamo traži od njega. Pa njih 100 kad dođe, valjda će mu pasti
shvatiti da jedino sistem može da rešava takve probleme, da ne može da jedan čovjek da se pita za sve. Jeste primetio, slažem se potpuno s tobom, dakle, on pokušava da se izdigne iznad svega i da sam bude kao neko magično, dakle, jedno prepotencija njegovo stavljanje u centar svih problema, iznad problema, kao on kao rešava probleme, a pošto problema u Srbiji ima previše, čak i ono malo što se pušta u medije ima i previše, a koliko ih ima u stvarnom životu. To najbolje znaju Beograđani. Evo, mi znamo da će poskupiti pretplata, veoma dobro znamo kakav je saobraćaj, imamo dosta problema oko saobraćaja, da ne idemo dalje. Evo, vidim da je i grejanje nešto kasnije, ali to su mali problemi u odnosu na suštinske probleme, to je kriza privrede, nedovoljna zaposlenost, ne može da se dođe do radnog mesta, nestvarne se stvari dešavaju. Jednostavno, tržištu rada, mogu da mislim za ljude stručne ili u svakom slučaju koji traže posao, kakvi su da su, koliko je teško naći kvalitetan. Uopšte čak i zaposlenje, ne znam kakve su tvoje informacije. Ja što znam neke ljude, oni gotovo da ne mogu da nađu. A evo, ti radnici su mi pričali to u PKB-u, kako si ih otpuštali. Bukvalno su, kaže, kao nekad što su u Kragujevcu, to su njihove reči, radili naciste, kaže, postrojili ih, kaže, ti radiš, ti ne radiš, ti radiš, ti ne radiš, kaže, pokolno su imali taj osjećaj. I onda ovi koji radi dobili su 6 mjeseci do godine dana. Znači oni čak na određeno. I određeni se. Sad, ali ja to, i onda pitaju ljudi, zašto, pita se vlast zašto narod ide. Pa narod je svestan, ne možeš više ti sa ovim lažima, ovim smećom od informera da ga lažeš na taj način. Možeš do jednog vremena sve i određenu skupinu, ali ne možeš sve i ne možeš svakog. Do kraja. I ljudima je svesno i onda pa nije to kao i u Hrvatskoj, Hrvatska država, ne znam, neko je radio tamo veliku anketu od strane institucije njihove. Znaš koji je prvi razlog odlaska iz Hrvatske u Evropskoj? Nije novac. Nego? Samopoštovanje i korupcije. Tačno. Kaže, gubitak samopoštovanja na radnom mestu i okruženju nema. Kaže, svude ti gazi tvoje samopoštovanje, jer te pravi ludim. To je to, pravi te neko ludim. Ljudi koji su bliski režimu, recimo kod nas, bez obzira na stručnost, dobijaju neverovatne ustupke, dobijaju neverovatne privilegije, dobijaju, a ljudi koji nisu sa njima i ne daj Bože da su kritičari, budu izloženi pritiscima. Naravno, tu u nižim slojevima ide i svuda nepotizma, veza, ucena u seksualnom smislu i ostalo. Da li ti se čini da mi zapravo što više ulazimo u takozvane reforme, naročito u zadnjih ne znam koliko godina, nekoliko godina, da nam se stvari pooštravaju, da je sve gore i gore? Da li si primetio da autobus, sve jedino vozimo autobusima, ali vodi se i tramvajima i trolejbusima, da neko ne pomisli. A inače sam bio 2 dana u Rumuniji to posle, sada na nekom naučnom skupu. Dakle, da mladi ne ustaju nikome. Dakle, ljudi mladi, 18, 19, 20, 25, 30 godina, pazi, jedini izuzetci su trudnice u podmakloj mesecu i teški invalidi. Baš da ono nema nogu ili nešto pa da ide. Izgubili su slušavanje prema Sarajevo generacije. To je ovako, to je posljedica totalne krize u društvu. Anomija je izraz u sociologiji koji označava tako stanje u društvu, gde elementarne vrednosti, koje su čak međusobno suprotstavljene u krajnostima, poštenje, kriminal, vrednoća, lenjost i nerad, onda stručnost, nestručnost, patriotizam, izdajništvo, govorimo o udaljenim polovima, gube smisao. Dakle, gubi se smisao. Ja znam, nekoliko navrata sam da bi opisao bi da bi se pozvao na neke stvari, što su čak pravila medijskog ponašanja, jer kaže, uvijek uzmi svoj primer. Ja ne mogu da pričam da sadim krompir, nego nešto. I izazovem veliki revolt nekih ljudi, ne verujem baš da su sendvičari, jednostavno napišu, kaže, dosta nam je tvog obrazovanja, hvališ se. Ali ja u stvari to uzmem kao poštapalicu da bi govorio o nekom problemu u nekom sektoru. Dakle, ljudi su toliko postali alergični, toliko su postali netrpeljivi, toliko su postali nezadovoljni. Da čak i nemaju ni tu loptu da saslušaju šta je čovjek teo da kaže. Evo sad recimo, kažeš nekome, eno ga neki naš oficir,
govori, a dosta nam, ili recimo, ne znam, ajde nisam dobro uzao oficir, recimo da kažem neki naš privrednik, a oni uopšte ne ulazeći da on čovjek govori o, ne znam, o korupciji on, ili o nekom uspešnom stvari gde je pohvaljen, pošto su ljudi nezadovoljni time, kaže, dosta nam je tih lopova, stručnjaka, skupljeni diploma, sad su svi kupili diploma. I oni zapravo postižu da ljudima to ogati i to se zove anomija i taj opšta nihilizam, negacija svega i relativizacija, u stvari pomaže konkretnim lošim. Jer ako ljudi kažu dosta mi svega, ne interesuje me, onda i ovi koji su u redu i ovi koji nisu, svi su stavljeni negde u isti koš i ljudi sve to pljunu i dolazi do jedne zasićenosti koja je negde projektovana. I otuda mislim da je sve teže, ali šansa postoji da se nađe izlaz. Izlaz bi bio kod izuzetno ljudi koji su istručni, negde su uspešni u svojim oblastima, a u isto vreme nemaju putera na glavi. I zato i dalje mislim da, ne znam kako ti izgleda, meni se čini da je Obradović jači partner sa Đilasom nego Đilas. Ne znam kako se tebi izgleda. Baš zbog ovoga. Kao da oni prečutno daju veći uticaj Obradoviću, zato što je manje bio. A da li imaš utisak da mediji, ne znam, više napadaju Đilasa? Da li je slučajno Goran Vesić 35 puta izgovorio reč Dragan Đilas? A ne znaš što tu nema, Đilas je bio na vlasti. Dobro. Đilas ima pare u društvu koje je siromašno. Dobro. Znaš, jaka, lepa je meta. Đilas je... To sam teo da kažem. Đilas je Beograđan. A teže je napadati Obradovića koji nije bio na vlasti, koji je, ne znam... Koji je imao, ajde, taj patriotske predigre. Znaš, lakše je njega, lakše je ljude navesti da nešto ne vole. Evo, ti si više, ja sam bio zadnji put, dva puta, prihvatio sam da idem sa Resimićem, neka uža ekipa kad je bio protest, to je još bilo ono kad si išao na Pink, da. Ali tada nisam išao. Možda par puta se pridružio da vidim šta se dešava. Da li ti imaš utisak, možda to interesuje gledaoce, pa sam uzdeo, to je ona važna tema koju ti... Da li imaš utisak da je Obradović tu nekako gotovo, nekako, ne mogu sad da kažem lider, ali čovjek sa izuzetno mnogo uticaja u Savezu za Srbiju. Pitam, ne znam. Tu problem. Savez za Srbiju kad je nastao, imao je taj patriotski deo Obradović, Stamatović i ovi sa Kosova. Sa severa Kosova. Sa severa. Imali smo taj Đilas i Vuk Jeremić koji su kao iz centra, ajde, tu vise i imaš... I tu se utopio Borko Stefanović. I imao si demokrate kao neku levicu tu. Dobro. I sad si, to je izgledalo na papiru idealni, imaš sve rupe, popuniš i sve, ali praksa je jedna teorija i ono što predviđaš je drugo. I pokazalo se da je taj centar u biti više levo i nekako ili imao podršku medijsku više levo ili naginjao. Ili nije se snašao da se predstavi dobro desnici. Da ću ti primjer sa ovim veteranima. Svano je 1 od 5 miliona dao i podršku i govorili su pozitivno par puta o veteranima i sve. Ali nisu na način koji su, to su radili levičarski. Znaš, veterani, ja sam razgovarao, njima nije smetalo to što su im dali, ali im je smetalo što je to bilo u subotu posle protesta. Ono, nisu ih, kažu da su oni došli radnim danom, najnormalnije, sjeli s njima, ono, kao ljudsku podršku, znaš, pričali, nema toga, kako da ti kažem, ljudi ti, problemi sa Vukom Jeremićem i Đilasom, što su oni u biti levičari, celog života su živjeli i sticali svoje ime, svoje karijere u levičarskom okruženju. I oni u biti ne razumeju tu desnu priču. I onda je Boško ostavljen sam sa sobom. A Boško ima po meni jedan veliki nedostatak, a to je da ipak se pokazuje, on je dobar lider za javne nastupe, čovjek koji okuplja, evo na sajmu knjige su pogledali, stvarno mladi mu prilaze masovno, oni i žele da razgovaraju. Drugo, on je čovjek stvarno jedan na jedan jako dobar političar u smislu, zna da razgovara sa ljudima, sa običnim svetom, znaš, prijemčiv je za to, ima tu karizmu i sve. Ali se pokazuje čovek koji ne ume da napravi ekipu ljudi koji će na terenu da mu prave organizaciju. Dobro. I on dubinski nije jak, Dveri ne pravi. Sad ti imaš, sad evo u savjecu... Misli da je infrastruktura Dveri... Dveri je jako loša. Dobro. Koliko bi mogla,
Nije ona toliko loša koliko bi ona mogla biti dobra, razumeš? U tome se sa, da me pogrešno ne shvate ljudi. Ona bi mogla da bude mnogo bolje nego što je sad u pitanju. E to je i Boško kao da ne ume da iskoristi svoju popularnost da podigne Dveri. O tome se radi, jel? Jel je oni sad trenutno mnogo popularniji od Dveri? Dobro. Što po meni ne valja za nijednu političku stranku, jer onda je svodi na one man show, što bi ja rekao. Na kraju, i to je problem naše cele političke scene. Hteo, ne hteo. Nekad nije samo krivica lidera samog, nego i ljudi koji su tu i koji ga okružuju. I to je problem cele te političke scene, a zato što nemaju, nisu uspeli taj dubinski deo da razvijaju. A evo imamo sad koaliciju Metlu na desnici, što je DSS pravi i što ima osnivačku skupštinu. Dobro, možemo nešto malo više o tome? Ja sam bio tamo s njim, imate opet na Srbini. Ja mislim da je ovaj profesor sa Fona, dobio sam poziv, Keps su tamo, Filipović beš. Jeste, Jovan Filipović. Jovan Filipović tu je, znači DSS tu je, vojni sindikat. Ko je lider tog sindikata? Da bi ovaj, da, dobro. Znači, Antonić, jedan od vojnih. Da, ovaj što je bio sve vreme jedini kritikovao vlast. Tadim mozak, izvinite, znam, ne mogu da znam. Nevezano, tu su još neke organizacije koje se bave natalitetom. Slušaš dobra priča, mislim, Miloše, sam po sebi isto prijatan čovjek, možeš da razgovaraš s njim normalno, on je čovjek što je sreće, pade mrsko. Ali to je opet, nema dubine, nema rad na terenu. Po meni i to su jako bliske priče sa Dverima. Čak i ako niste u zajedničkoj priči, ne mora u organizaciji, mogu da sarađuju na terenu, zajednički da budu. I kad je ovo u NRTS-u, mogu je da se pojavi DSS, ali tu da se pojavi DSS, odmah bi bilo ono ko je sad iznad, ko nije, razumeš? Tu uvek neki postoji neprirodno takmičenje, u smislu da bude takmičenje ko je bolji, on tu ima takmičenje ko je više eksploatasaniji, odnosno koji ima manje privilegije u odnosu na drugo. Bez veze. A u svakom slučaju, ja opet se vraćam, po meni su najprirodnije opozicione dve kolone koje se usko sarađuju. Jer evo, RTS je najbolji primjer. Zamislim da smo imali dve kolone, jednu patriotsku i jednu građansku. A događaj koje na RTS-u je nešto što nas može spojiti. I da i onda te dve kolone na taj način dođu zajednički, imalo bi veći odjek. Znači, došla je jedna opcija ideološka, došla je druga. Znači, nije to priča jedne opozicije, nego je priča više opozicije. Svakako. Znači, ovako, za naše gledalce, da se ne bi rasprsnuli, eto, imamo tog medijskog treninga, neke poruke, jeli? Da se ovako, znači, za sada je propala, vidjet ćemo, pregovori između, sa jedne strane, Šapića, gde je i Vladan Glišić, i sa druge strane, Demokratske stranke Srbije. Znači, bolje rečeno, Demokratska stranka Srbije utiska se pokušao da napravi neko svoje mini okruženje, pošto su oni sa GEPS-om uvek imali već prokromovanu saradnju. Tu je i jedno krivo vojnog sindikata. I nemaš podatke još nečem, nemaš. Ja, ima neka organizacija iz Sombora, iz Vojvodine, koja se bavi natalitetom, zaboravio se. Dobro. I, znači, to je, ja znam iz Sombora jednog što je... Nije. Da, i to je drugo. Dobro, to će pre biti da oni prave nešto vrlo malo, ajde, budemo realni. GEPS je intelektualna grupa, ima tu intelektualaca, ali GEPS ima više od deceniju kako je promovisan. I on zapravo, jednom je izašao na beogradske izbore, ovde u Beogradu. Dakle, to je ipak jedna organizacija koja nema infrastrukturu, koja ima jednog uglednog profesora, kome svaka čast, ali ipak to nije nešto mnogo šire. I najzad mnogi koji su se pojavljivali sa GEPS-om, ja se sjećam od Dražena Đelkovića do posle, su se vremenom isfiltrirali. Dakle, taj GEPS koji je bio 2005. 2006. imao tu skupštinu kao intelektualna grupa u Sava centru, mnogi se više tu ne pojavljuju. Ali dobro, ima grb GEPS-a, ima Jovan Filipović, ima tu nešto ljudi, gde on uvek tu ima lepih devojaka, ja se malo šalim, ima istine. I sa druge strane je tu jedan krivo vojnog sindikata za koga teško možemo da procenimo koja je snaga. Pre mi se čini da je DSS na ovaj način, posle tih
pregovora koji nisu dali rezultat, pokazao da on ima nešto, neku svoju užu ekipu i da će onda sa tim, uslovno rečeno, kapitalom, da li medijskim, da li stvarno, verovatno, jedan i drugo, ja mislim da se zvao Orbović, nije, ne, to je drugi jedan. Ne, Novica, ne, nije ni bitno. Da, Novica jeste ime, jer se i ovaj zove Novica. Novica Antić, jer to njegov sindikat. Da. E, pazi, to je već ozbiljan sindikat. Da. Ako je Novica Antić, on je opozicioni i to je već nešto ozbiljno. Novica Antić sa DSS-om. Pazi, DSS je ranije imao, od veterana, imao je... Svi ga znamo ko je to bio, bio je sa onim Dimitrijevićem, znaš onaj veteran, znamo o kome govorio. Saša Dujović, izvinjam gledalcima, ne mogu nija više da vadim sva imena iz prsta kao ranije, ne možete sve da držite u glavi, ali znam sve te ljude. Pa... Dakle, ovo je ipak jača postava. Dakle, ovo je mnogo jače od Saše Dujovića, bez uvrede za Sašu Dujovića, Novica Antić ima daleko veću specifičnu težinu i što je važnije, Novica Antić je deklarisani kritičar režima. I mislim da je DSS ovim pokazao da on ima neku svoju užu ekipu i verovatno će sa tim pokušati da pregovara da još nešto dobije. Međutim, ako oni izlaze sigurno na izbore, imaš ti taj podatak? Oni za sada zvanično još... To je nezvanična odluka. Da, ne, oni za sada čekaju raspisivanje izbora da bi kazali. Moje neko mišljenje da će oni najvjerovatnije izaći, ako ne na lokalnim, ne znam da li će na republički, ne znam, i znaš, što jedan od njih mi je isto članova DSS-a rekao, ajde, pošto mi je ovako pre... Kaže, toliko stvari mogu da se desi da je glupo sad i ono, to ima nešto, da izlaziš unapred sa nekim stavom kojim posle možeš da te situacije na terenu demantuje, razumeš? Ajde, oni neka opozicijno deluju, neka deluju na terenu, organizacijno. Pazi, tamo je sad mlađa ekipa u DSS-u. Mm-hmm. I to mi se sviđa i sad prve neke kontakte imao sa medijski i mnogo profesionalnije i bolje rade i sarađujem sa njima. Znači, vidim taj neki kvalitetan pomak u njihovom radu. I jasnije neke stavove, jasniji odnos prema vlastima i u intimno privatnom razgovoru i prema ostalom delu opozicije. Meni samo smeta što ljudi nikako koji imaju iste ideološke stavove, nikako ne mogu da nađu zajednički jezik i da naprave neku organizaciju ili neki pokret ili savez i da se udružuju na toj osnovi, nego opet se sve svodi na neko ljudsko udruživanje. Znači, ti ja, na primjer, ti se, ajde, ja sam levičar, ja ti si desničar, ti kažeš. I onda ćemo pre da napravimo savez, ti i ja, jer smo kao dobri prijatelji, nego ja, to na primjer, sam... To je drugarska politika, drugarska, koja u ovo vreme, burazerska, ajde da kažemo, u ovo vreme, kad je zemlja u izuzetu... A nikad ne valja po meni burazerski savjez. Ne, naravno. Ali, ja, izvini, samo bih teo to... Da. Meni je jako bitno da svetonazorske postoji koalicije. I svetonazorski savjez. Po meni je najprirodnije da Ostamata, Dveri i ovaj DSS, Srbi sa Kosova i čak i radikale to vidim. Dobro. Da, govorim u idealnoj sceni. Dobro. Govorim koliko je to daleko, vidiš... Naučna fantastika, ali to bi da smo normalna Srbija bila. Da taj deo spektra bude u jednom savezu trenutnom, zato što, a da svi ostali budu u drugom. I to bi bila zbog onog što oni govore, ne šta radi, nego za šta oni govore i za šta oni smatraju da im je najbitnije u životu. Da, slažem se da treba da bude neka programsko saradnja. Svetonazorska. A pazi, ako možemo samo da pričemo ostave. Blic na naslovnoj strani, Jutka doveo Šešelja da ga brani, održana sesija suđenja Jutki i na iznenađenje došao je Vojislav Šešelj kao... Veliki kontraš. Čekaj, ja sam razumeo da je on došao kao advokat, jedan od advokata. Tako? A moguće nego uvek kontru udara je. Kaže, Šešelj vređao žene po jednom trenutku izbačen iz sudnice. Tokom suđenja koje je dva puta prekidano, Vojislav Šešelj je sve vreme provocirao u pauzama Stašu Žajović iz organizacije Žene u crnom. Takođe, vređao je seksističkim doskočicama, na šta su se smejali Jutka i njegov advokatski tim. Zbog stalnih provokacija, sudija u jednom trenutku udaljiva, znači sudija žena, i udaljiva
Vojislava Šešelja i sudnice. Ja mislim da je ovo neozbiljno s obzirom u kakvoj se situaciji zemlja nalazi i da je ovo u stvari vodljivizacija Srbije koja je u opasnim problemima, ali eto, to nekome odgovara. Ako mogu samo Dara, slično naslovi, u Danasu, ali ja bih izabrao u Danasu ipak nešto ozbiljniju temu koje druge novine nisam primetio da razvijaju, a to je razmatra se da li će doći, ko će biti lider sažimanja demokratske stranke. Naime, ovde piše da će socijaldemokratska stranka i Zajedno za Srbiju, zajedno, dakle, igra reči sa demokratskom strankom, znači ne zajedno, nego ove tri frakcije, dakle, jedna se zove Zajedno za Srbiju, jedna socijaldemokratska stranka i jedna demokratska stranka. Zajedno za Srbiju, izvini, je vodi ovaj gradonačelnik Šapca. Zelenović. Zelenović, čisto za ljude. Jeste, naravno. Da će doći 15. decembra i da će to biti ujedinjenje. Inače, kad sam se vraćao iz Rumunije, gde sam bio dva dana, bio sam na naučnu skupu. Izvini, ali nisi mi završio. Znači, demokrati, definitivno se stvara ta velika demokratska strana. Ovde kaže da će doći i onda se kalkuliše ko bi mogao biti novi lider. Jeste. A šta ti misliš ko Lutovcu, ko lideru demokratije? Pazi, ja sam Lutovca upoznao i godinama ga znam, ovako izvinjenje, pozdravljamo se. Znam da je, čitao sam njegovu knjigu, Caps i tako dalje. Mislim, u svakom slučaju, jedan čovek koji bi se u politikoškim žargonima mogao nazvati takozvani balanser. Slično je bilo sa Dragoljubom Mićunovićem, manje više. Znači, ljudi koji ne nastupaju sa nekom harizmom, u smislu da će oni sad nekog da poraze, da nekome nešto dokažu, da udare pesicom od sto, već više kao i Dačić je nekada bio takav političar, ali sad je malo postao kafanski, u tom smislu da malo položi na neku žutu harizmu, dakle, eto, da on napravi neki eksces. I to su gospoda koja drže neki nivo, akademski, najčešće iz naučnih i stručnih krugova, koji nastupaju racionalno, iznose argumente i pokušavaju da izmire neke zaoštrenosti i da naprave neku platformu kao balanseri. A postoje vođe koje su konfliktne, koje nastupaju sa jednom agresijom, kao što su Šešelj, možda u manjoj ili slično meri Velja Ilić. Ne znam koliko se slažeš, znači ljudi za koje su vezane određene senzacije, afere, i oni kao takvi ostaju. I najzad imaš političare sa jednom širom harizmom koji pokušavaju ne samo da budu uspešni političari, nego na ovaj i onaj način postaju i državnici. E sad, ali sa jednom mačo platformom, znači recimo, Putin. U našem smislu. U našem smislu, to su ljudi koji polažu i da imaju, i da su inteligentni, polažu i da ostave utisak i da su naučiti i negde imaju agresiju u drugom planu. Dok je kod Šešelja, pa i Velje nekada, agresija u prvom planu, kod njih je u drugom planu. To su ti Vučići. Vučić nastupa sa naočarima kao stručnjak koji zna jezike, koji priznaje da nije idealan, a trudi se da bude idealan, jeli? Koji brine o ljudima, koji ima neke našminkane stvari, ali koji će u jednom trenutku reći ej, vi tamo, jer vas je neko maltretirao, ja ću da vas branim. Znači, čovek, gde dolazi sileđistvo sada u trećem planu, ono i dalje ostaje. Ono je iz tog šinjela, ali ono nije u prvom planu. Jer on je za Boga državnik, ali ako treba, on će udaljiti obezbeđenje i obračunati se sa njima trojicom u isto vreme. Pa to je ona izjava koju je dao u sasvim jednom drugom miljeu Kusturica, kad su ga prozivali 90-ih i kad je rekao da on može da se tuče sa Šešeljem, jedan na jedan javno, ja mislim da je to rekao, a sa Bokanom može da se tuče sa jednom vezanom rukom. Dakle, sa jednom rukom da se tuče i onda je otišao ovome Pajtiću, Pajkiću, Nebojši, koji je profesor u njegovoj oblasti, na Fakultetu za umetnost, i udario ga pesnicom u glavu. Znači, to je zaista bio jedan strašan događaj koji je realan i raskrvario mu nos i onda je onda i tako. Što je, to su možda neka druga vremena, ali dobro, to je to. Dobro, to je bila ona sarajevska priča, to su bile međusobne uvrede. Jeste, ali bez obzira, znači, to je neki imidž koji oni graju. Znači, da Kusturica, takav kakav jeste,
daje izjavu da je spreman da se tuče jedan na jedan javno sa Šešeljem, sa jednom vezanom rukom, dakle samo s jednom rukom da se tuče sa ovim Bokanom i da ga na taj način ponizi, da on može da se tuče s njim i na kraju ovoga udario. Pazi, to su ipak stvari koje su prilično specifične i Kusturica je na taj način teo da pokaže da je on i mačo tip, da je on čovek sa asfalta i tako dalje. Da u ovom slučaju, kod ovih lidera, ne znam, Đukanović, Vučić, to stoji. Čak i kod nekih lidera Demokratskog fronta u manjoj meri. Da su oni spremni da izađu na crtu, da su oni spremni i tako dalje. Andrija Mandić nekada koji je bio Milan Knežević. Milan Knežević manje. Milan Knežević je fenomen. Milan Knežević... Ja ga obožavam, meni krivo što on nije u Srbiji. Milan Knežević više považa, on nikad ne insistira za sebe da je on najjači, kao ovi tipovi. On nikad ne insistira kod sebe ni da je najpametniji. On nikad ne insistira ni da je najjači. On jednostavno insistira da je on čovek za narodna prava koji će koji je jednostavno simpatičan, ali za crnogorsku scenu to je nešto fenomen. Tamo uglavnom dominiraju neke sileđije, neki tipovi. Izuzetak je Slavko Perović koji uvijek igra ulogu gubitnika. Đukanović je preuzeo politiku Slavka Perovića, ali kao mačo dobitnik. Znači on pobeđuje. S time da je crnogorska scena još više, a pazi fenomen, crnogorska scena je s jedne strane patrijarhalnija zbog morala koji tamo vlada. Tamo je više još uvek, što je ovde možda sad demode, ovde sad dominira neki urbani stil. Tamo je još uvek ovde, kad onaj Radulović iz Demokratskog fronta, profesor univerziteta, baca ono sve, kaže, Đukanović će dođi da te udarim. Pazi, to ovde je izuzetno retko. Ali, sem tih ekscesa, to je ipak scena gde je više kulture. Evo, to je moj utisak. Ne znam kakav je tvoj utisak. A to je s polja, ali iznutra su... Ipak imaju neki nivo. Meni se čini i u parlamentu Republike Srpske. Ima incidenata, ali se daju argumenti, daju se ovo. Nekako je parlament u Srbiji jako pao. Ne znam, da li greši? Da li ti se čini da je parlament sa Rističevićem? Kako je tvoj utisak? Gledaj, iskreno da ti kažem, sad u poslednje vreme, zadnji godinu dana, stvarno pratim Skupštinu Srbije i Crne Gore i donekle Sabor Hrvatske. Dobro. To ljudi vole da gledaju na našem kanalu. Dobro. Ne znam, fenomen. Kao da je reality, je li? A ne, nego znam da odaberem po izgledu. Dobro. Pokušali su drugi, ne ide, samo meni ide i to po 50.000, ali ja dobro, ja stvarno, da se mislim, nekad i po 2 sata slušam, ono, gledam, slušam. I biraš momente. A biram momente, šta je najzanimljivije, pokušavam da nađem srž. A preporučujem tvoje, gde je to, na Srbininfo ili na Srbininfo, YouTube-u, a nekako znaju već ljudi. Uglavnom na Srbininfo, dakle. Po 100.000 se dešava, Aleksandar Šešelj, 100.000 videlo ga ljudi. Ja izvučim srž, pogledam, nije to, kažem, nije to ono 5 minuta, moraš malo da se udubiš i da imaš ono što se kaže opšu kulturu, ti bi sigurno dobro znao da ono vidi se dubinski procese što se prepozna, da nije to samo reality. Ne, i onda sam baš gledao, ja sam bio malo iznenađen se, oni jesu, na primjer, Crna Gora, s polja su na izgled, na prvi pogled, ali su ispod dole, ja mislim čak ne podli znaju da budu nego ovde, spremni su za veću agresiju nego ovde. To ti je ono svilena rukavica što je govorio Rade Šerbeđija, kaže... Vozdena pesnica u svilenim rukavicama, baš su nas ti rukavicama. Ne, ono kad je za Beograd i Zagreb, kaže, u Beogradu ti sve što ti hoće, kaže ti u lice i sve ostalo, u Zagrebu su uvek dame i gospode s svilenom rukavicom, ali kad ti okrene leđeš, okrene mu leđo, parafraziram, nije tako, kaže, kaže ti i misli ti mnogo gore što nikad ti u Beogradu im ne bi palo na pamet. I imam taj osjećaj za Podgoricu i Zagreb da je tako. I da je, u tom smislu, ma koliko je kod nas Rističević i sve, on jeste primitivniji, ali nije podli, taj jedan Rističević nikad ne može da bude podlac kao neko iz DPS-a. U tom smislu. Ja mislim da samo to na prvi pogled, a kad smo kod Crne Gore, dozvole, evo, sad smo i prvi put uzeli dnevnik, da pogledam. Imamo novosavski dnevnik. Ajde, ljudi, samo Beograd, Beograd, Srbija nije Beograd, to mene nervira ako Beograđanin. I sad, ajde, teo sam i da vidim vojvođanske teme, ali zanimljivo bio nešto što nisam našao u drugim novinama. Plan vladajuće crnogorske partije obnova autokefalnosti državne crkve, odnosno želja, pazi, vladajuće demokratske partije socijalista, koja ukuplja uglavnom ateiste damo, među njima, evo, o toj podlosti govorim ti, kaže Miodrag Vuković.
Znači, da, eto, on ti taj. Mi smo se identitetskim, pa i pitanjem crkve bavili u kontinuitetu. I na prehranom kongresu, mislim na kongres DPS, tih komunista, pre 4 godine smo se na objektivan način bavili ovim pitanjem, pa i pitanjem položaja verskih zajednica. I šta su na kraju zaključili? Da je Srpska pravoslavna crkva deluje kao relikt jednog vremena koje je pre više od decenije ostalo ili trebalo da ostane iza nas. Drugim rečima, sve do pre 10 godina što je postojalo, to on više ne važi, mi smo novi, mi smo prekid. Izmislili novi identitet. Da, javno zna da su potpisani sporazumi sa islamskom zajednicom, katoličkom crkvom i jevrejskom zajednicom. Ti sporazumi su uređeni po ugledu na slične u najrazvijenijim demokratima u svetu. Laže, država nikako ne može naći očekivani stepen razumevanja sa Srpskom pravoslavnom crkvom. I odgovor je dobio od protoiereja Gojka Perovića, sjajno, izvini, moram da ga citiram, jel je to pravi odgovor? Na svim meridijanima se zna šta znači odvojeno crkve i države. To ne znači da su one neprijateljski jedna prema drugoj i da ne trebaju da sarađuju i da ne trebaju međusobno da se poštuju. Ali da crkva i crkveni sabor proglasi da će da formira vladu ili da će da učestvuje na izborima, odnosno da će partija koja vlada već 30 godina u jednoj građanskoj multikonfesionalnoj demokratskoj državi proglasi da će da obnovi crkvu, to nije ništa drugo do kršenja ustava. Drugim reči, ovaj jedan, o tome ti govorim, ko je to podlost? Kao demokratski princip, visoko funkcione DPS-a govore o tome kako treba kao teista da uredi jednu hrišćansku zajednicu, hrišćansku crkvu. Govore, toj podlosti ja Rističeviću nikad ne bi palo na pamet. Nijednom srpskom političaru, bez obzira da, koliko je... Da, ovo je baš podmuku jezuitski. To je ono podmuku jezuitski prekrat. Ja se nadam da neće uspeti u tome, mada te najave stalno postoje. Šta misliš, ako da imaš, da samo spomenemo za kraj, reda radi, da ne ispadne da samo govorimo... Ne, ajde pre toga, pre sporta, jesi teo sport? Ne, ništa. Ako, teo sam samo ovo, samo pošto smo krenuli, ajde dnevnik. Dnevnik, novosadski, da. Ja sam teo da uzmem Vojvođe. I šta sam provalio? Da manje više ljudi, ovo ko da Beograd piše, beogradske novine, baš mi se ne sviđa zbog toga. Dobro. Zašto? Znači, ko da čitam neki režimski beogradski, Vučiću, jer sve kontrolisam. Padne zaposleni ispod 10% i rastu ustupljenih prihoda. Nevjerovatno. Znači, propaganda. Radnik zaradi duplo više nego što ga... Srbija se oslobađa preskupih dugova po rekordnoj niskoj ceni. Znaš, ništa. Ja hteo vojvođansku, mislim, severno-banatsku, severno-srpsku temu ili ravničarsku, panovsku temu ili vojvođansku, kako su... Da nađem, evo, pevačice tu imaju crnu hroniku. Ljudi, ne mogu da nađem u dnevniku vojvođanskom neku temu da se... Vidim da je to baš egzaktno, lepo oslikava problem tog dela Srbije. Ne mogu ništa da nađem o Zrenjaninu koji ima problem sa zagađenom vodom. Ne mogu ništa da nađem problem o vojvođanskom selu. Šta se dešava, zašto poljoprivreda je tako na loše grane. Ne mogu ništa da nađem da li postoji tenzija između separatizma u Vojvodini, između nacionalnih manjina i većinskog naroda. Mislim, nešto što mene iz Beograda zanima, šta se da je. Ne mogu ništa. Stvarno sam negativno... Dobro, našao sam ovo dobro, što su preneli vezano sa crkvom i treba da je prenesu. Volao bi da više to bude baš pravi vojvođanski list, da ja mogu, ne u onom separatističkom smislu, nego u onom pozitivnom, da ja mogu o Severnoj Srbiji nešto da pročitam. Ja imam potrebe iz Beograda da znam, ne samo u Severnoj Srbiji, nego i na jugu Srbije da pročitam. Mislim da su južne vesti, bez obzira što ih Soros finansira, kvalitetnije nego ovaj dnevnik. Jer lokalne teme, mnogo zanimljivije životne lokalne teme mogu da pročitam. Naravno. Ako, šta da kažemo, to je moja načelna teorija da, koju jedan dobar deo ljudi osporava, da ako je kriza u zemlji, ekonomska, društvena,
naravno i politička, da se to, i to u dužem vremenskom periodu, da se to odražava na najkvalitetniji sport, dakle onaj profesionalni sport, jer je to povezano, a na druge staze da se odražava i na masovni sport, jer onda dolazi do manjeg, to je ta povezano, sinergija, dakle manje se stava za rekreativne objekte, ljudi su siromašniji, imaju manje slobodnog vremena, moraju više da rade, slabije se hrane i sve je povezano. Dakle, putem te sinergije, pošto kriza jako dugo traje, ona se odražava i na sport. Učinilo se u jednom trenutku da su Zvezda i Partizan ušli su u Ligu šampiona, odnosno u Ligu Evrope i to treba pozdraviti. Realno Zvezda je u sav kvalitet koji ima, kvalitetnog trenera i neke igrače, svoje navijače koji su unikatni ovde i kojima se treba dičiti, četiri protivnika do Lige šampiona eliminisala prsa u prsa. Čak i sa Litvancima je bilo za jedan gol. Ajde, jednom smo prošli na penale sa Kopenhagenom, da budemo realni. Dakle, eliminisali smo četiri ekipe, ali je to sve bilo prilično egal. Dakle, ni u jednom od tih susreta nije bilo da Zvezda pobedi tako ubedljivo. I sad kad je došla, kao i prošle godine, ako izuzmemo prošle godine onu pobedu nad... Sad čak smo gori nego prošle godine. Prošle godine smo u jačoj grupi, učinio jedno veliki uspeh, pobedili Liverpoola 2-0 i igrali nerešeno sa Napolijom. A sada, ova tri poraza, 0-3 sa Bayernom, još ispada pesma u odnosu na 0-5 sa Tottenhamom i sad na svom terenu, što je sramotno, što nam je jedino uporište bilo 0-4 sa Tottenhamom. Zvezda je ovim porazom došla u vrlo tešku situaciju, jer da smo odigrali nerešeno sa Tottenhamom, mi bi gotovo sigurno otišli dalje. Imali bi 4 boda, Olimpijakos bi ostao na jednom bodu, mi izgubimo od Olimpijakosa tamo. Ajde da kažem samo našim gledalcima kakva je sad situacija. Ako Zvezda ne izgubi od Olimpijakosa, ide u Ligu Evrope. Ali teško je očekivati da nećemo izgubiti u Atini sa ovakvom ekipom. Evo, povredio se i Panko. Šta možemo da očekujemo ako Zvezda izgubi od Olimpijakosa sa 2-0, 3-0 i više, dakle 2-0, bez datog gola, ona je potpuno eliminisana, jer u tom slučaju mora da pobedi Bayern u zadnjem kolu, što je gotovo nemoguće. Jedina šansa za Zvezdu da ostane kandidat za Ligu Evrope i do poslednjeg kola, dakle da već u sledećem kolu ne bude eliminisana, svaka nada, jeste da ne bude poražena od Olimpijakosa više od jednim golom razlike, odnosno, ako to budu dva gola razlike, da ne bude 0-2. Dakle, ako je 1-3, čak i tada, čak i ako bude 1-3, to ne odgovara Zvezdi. Zašto? Ako bude 1-3, gledaće se ukupan gol razlika u kojem je Zvezda katastrofa. To znači da Zvezda ne sme da izgubi ni sa 3-1. Ona mora da izgubi ili sa jednim golom razlike, bilo kojim, ili da izgubi sa 2-4, 3-5. Dakle, vrlo teška situacija za Zvezdu. E, ali čak i u tom slučaju, ako izgubi sa jednim golom razlike, ili recimo 2-4, potreban joj je u zadnjem kolu bod na svom terenu sa Bayernom. I onda sad, realno, kad gledamo, ako Zvezda igra 0-4 na svom terenu sa Tottenhamom, a Tottenham je igrao na svom terenu 2-7 sa Bayernom. A Bayern je dobio sve utakmice do sada. Ne, sve je jasno, da će si objasniti to. Nada postoji, a ta nada i 99% je da se ne izgubi u Atini. Koliko je Zvezda sposobna da igra nerešeno, da ne kažem da pobedi u Atini, ja sam skeptik, ali nada postoji. Pazi, od početka je bilo jasno da Zvezda, ako hoće da prezime u Evropi, rešava se to u međusobnim duelima sa Olimpijakosom. To je bilo... Ta nada ostaje. Dakle, ali ako ne izgubimo u Atini, idemo... Ajde, je realno. Realno gledano, srpski klubovi fudbalski su... Dobro bi bilo za njih Liga Evrope, jer tu spademo. To je trenutno naš nivo. Pazi, ulazak u Ligu šampiona... Dobar jer donosi novac, donosi popularnost i sve ostalo i mogućnost da se podigneš kvalitet. Evo, pokazuje to Dinamo. On je 5 godina ili 6 zaredom koliko je ulazio, bio stalno do... To je dokaz koliko je Hrvatska napredovala u odnosu na Srbiju. Dinamo je bio za punjenje.
Znači, prvih da. Pet godina ili še, koliko je pre ove godine, ne znam, ja mislim da je ovo sad šesti. I sad je stasao. Šesti put da je bio. Sad igra mnogo njega bolje. Su punili, bre, samo dobro. Tako. Nije mogao gol da da. E, ali zašto ti pričam? Sad, evo, sa ovim Ukrajincima... Sad, sigurno ide u Ligu Evrope. Sigurno ligu, ide. Da, a za možda, malo čak i da ostane. Čak da ide u Ligu Evrope. A si video, on je dva gola primio u produžetku protiv ovih Ukrajinaca. Šakter, kako se zove? Sad igrao 3-3. Kako se zovu na Šahtjor? Šahtjor. 3-3, dva gola je u produžetku primio. 3-1 je vodio do 90. minuta, 91. minuta. Govorim ti, treba, tako da nije loše da ulazi u Ligu šampiona srpski predstavnici, da dobiju više pare, finansijski moćni, bolji igrači i sve ostalo. Nije, je, tu gde smo. Meni krivo što nismo koji gol dali Totehemu, pogotovo ono Paku što je promašio, čoveč, on je zicer. A sad prečka je stativa. A, mislim, a vidi, nije sve izgubljeno. Ja okay. Mislim da Zvezda, ako izgubi minimalno u Atini i odigra nerešeno sa Bajernom, što je... Ali, ne može. Samo je, znači, to je to, od početka se zna. Sa Olimpijakosom se sve rešilo. E, ali pazi, Olimpijakos je gubio na svom terenu od Tottenhema, na kraju je bilo 2-2. Ne, pazi, realno gledano... Mislim da je Zvezda najbliža da bude zadnja. Nego realno gledano, ne možeš tako. Jedna je utakmica sa Tottenhamom i sa ovim Bayernom, a druga je sa Olympiakosom. Drugačije se igra, drugačije je psihološki. Dobro, ali ako je Olympiakos odigrao 2-2 na svom terenu. Nemoj tako gledaš, mislim da je bez Zvezda. Sa Tottenhamom Zvezda je zaista odigrao depresivnih. Dobro, svaka utakmica je za sebe, ja mislim da imamo šanse. I to je to, da ne zaboravim... Samo čitam jednu rečenicu koja je loša za kup Crvena zvezda, za koju ja i lično navijam, trebao bi da se zabrinu. Kaže ovako, i pre epiloga veliki deo publike u Beogradu napustio tribine. Ajde, to ćemo da preskočimo. Žao mi je što sam ovo izjavio, bili su iznervirani. Na kojima je više od 10.000 mesta bilo prazno od početka zbog skupih ulaznica. Trebao bi Zvezda da se zamisli. Zašto su bile tako skupe ulaznice, da je na stadion kročilo 42.000 gledalaca umesto 56. To je nikad. Dakle, nije u redu da se deru publika do te mere da ako je interesovanje ogromno, da jedan deo stadiona ostane prazan, poluprazan. To je jedan debakl i to je dokaz koliko smo mi zapravo u krizi. Ovo govori koliko smo u krizi. Znači, čak i kad se desi jedan uspjeh kao ovaj, onda se ide da se odere... Da, ali vidiš da su omladinci Zvezde pobedili Tottenham 2-0 na stadionu Vožnjice. To može da nas radi. A evo samo Partizan danas igra, znači sutra da, poželimo uspeh, znači gledaoci sutra. Mislim je igra sa Manchesterom tamo, ajde. Da mu poželimo da i on... On ima svoje, kao što Zvezda sa Olimpijakosom traži svoju šansu, Partizan mora sa Alkmaarom da traži svoju šansu. To je to, to je taj nivo na koji... Partizan je kažen, bio dve utakmice ovdje. A dobro. A imamo jednu bitnu stvar isto, imamo... Zaboravljamo da danas Zvezda igra i u košarku sa Realom. Jeste, evo ima veliki prostor. Loše počelo, ajde, dobro je bilo ovo što smo pobedili ove Ruse Himki. Nadam se... Da ćemo i Real uspeti, ajde, nije loše, naša je arena u pitanju, vidit ćemo je. Volio bi da je Zvezda počela, da se probudila. S tim bi polako zatvarao misiju, mislim da smo, jedino ako ti nešto nemaš za kraj, ja nemam ništa. Pa, pomenu, bio sam u Rumuniji dva dana. E, to mi samo kaži za kratko. Kako ti se čini, samo me... To je moj treći boravak u Rumuniji. Čini mi samo tvoj utisak iz Rumunije, ne moraš... Pa, znaš šta, oni isto im, to je svaki put kad budem, utisak njima isto, industrija devastirana, kažu da im je čak 5 miliona, sad se već radi, radni su govorili 4 miliona, 5 miliona ljudi otišlo na zapadne evropske zemlje, najviše u Francusku, Italiju i oni tamo... Španiju. Rade neke bedne poslove najčešće, ili čak prose, ili ne znam šta rade, i to je zaista ponižavajuće. Tako da zastupnici ideje Evropske unije, koji govore da mi, eto, dali smo ogromne žrtve na tom evropskom putu, oni su spremni da daju i Kosovo i Metohiju, ne znam šta još, pa tamo kad uđemo, bit će blagostanje. Evo vam primjer Rumunije, zemlja je 5 miliona ljudi otišlo, slične probleme imaju Hrvatska, Poljska i druge.
A sa druge strane, industrija je prilično uništena, to je industrijski kraj, ovaj Rešica gde sam bio, ali sa druge strane, ipak se čini da Rumunija nije tako strašno loše prošla kao Srbija u tranziciji. Čini se ipak tamo da neki elementi nekog pomaka u nekim oblastima postoje, što kod nas redovno pronalaze samo mediji na teritoriji Srbije. A kako se, samo mi to kratko, ne trebaš, činite u kontaktu i si imao svakodnevni kontakt sa Rumunima, kako bio ti se... Bio sam dva dana na tom naučnom skupu, ovo je treći put da sam boravio. A u pričanju s njima? Pa, razgovarao sam i slušao sam. Znaš šta, čini se sledeće stvari kod njih. Oni imaju međusobno, kada je Dučić bio ambasador, tamo je izveštavao, on je govorio da oni imaju slab nacionalni identitet i tako dalje. Tu ima više skupina koje da. Bili su Vlasi, Moldavci, Moldavci su stvorili rumunski identitet, te Pukotine, posle se došlo i taj Jerdelj i tako dalje, a oni su uspeli da naprave jedinstvenu naciju. Rumuni su ogromnom većinom pravoslavci, ima ih i adventista, što je neverovatno. To je jedan solidan broj, ali to manjina. Imaju nacionalnu homogenost, više su saborni nego mi. Dakle, saborni su, u smislu, recimo, manje se imaju konflikte unutar, lakše dolaze do nekog dogovora. Možda zato kod nas postoje ona 4S, da nam je to imperativ, pošto nam je to mana. Međutim, ajde da kažem nešto ovako iskreno, oni, to je utisak sa svim evropskim narodima, oni deluju neuglednije u odnosu na Srbiju. Dakle, razlika je u stasu, to je, mislim, nešto što ćete lako videti. Recimo, kod nas u Beogradu, to nije nikako između, ma kako je u Srbiji, bilo gde, imaš takvu koncentraciju zgodnih devojaka, atletski građenih, visokih, to nezamislivo je kod drugih naroda. Tako, jednu kad vidiš u muzu, ceo dan skupa vidiš jednu devojku koja kod nas možda vidiš među pet. To je zaista istina, ja ne preterujem. Mogu da me optuže za ovo i ono, ali to je zaista jedan utisak. Temično. Koji se lako može golim okom videti u Francuskoj, u Španiji, u Italiji, u Turskoj, u Grčkoj. Zaista jedan naš narod koji je talentovan, naročito za te sportove, do koji dolazi do izražaja ta konstitucija. To je manji fudbal, to su košarka, rukomet, odbojka, vaterpolo, gde mi i dalje sa minimalnim sredstvima imamo sjajne rezultate. S teme ćemo da završimo, znači ipak ne, ti potvrdiš da su Srbi, ako ne najveći, onda najlepši narod na svetu. Po stasu i građi, da. Ne. Po građi i stasu, da. Ruskinje i Čehinje imaju prekrasne crte lica i ako bi se samo to je jedan kapital. Ništa. Uopšte kod Slovena. Kod Slovena, Sloveni, su, to se golim okom može videti po najlepši. To je jedan utisak koji je možda subjektivan, naročito za žene. Ništa, stiga, ajde, nećemo lepom da završimo. Dragi gledaci, ovo je bilo prelistavanje štampu u autorskoj emisiji Dr. Dragana Petrovića i moja Dejana Petra Zlatanovića. Ove godine u Prizrenu. Pozdrav. Pozdrav.